to malo. Ne tu stranu, drugu digni. Ajde, djeti, još malo. Aj. Ajde, zakucavaj sad. Ja. Ajde. Vidim ja da će to i buduće tako, ti komandovat, a ja radit. Ajde, vola, ne pričaj, zakucavaj to, vola. Šta si to napravio, čoče? Šta je? A drugu stranu digni, vola, ukrivo se opet. Pa ne zajevaj, ajde. Ja ga više neću Bog, sakata. Pa viš šta si napravio? Pa ne zajevaj, ajde, šta pali, šta? Pa viš šta si napravio? Pa šta si napravio, šta? Pa viš kako je nakrivo, ja tkajem dignu ovu stranu, ti dignu onu. Ko će gledat tablu, ajde? Kako će gledat? Pa da sad dođe gledat tablu, ajde ne zajevaj. Onaj ko dođe da poprije auto, Je, sad će onda gledat. samo gledat tablu. Ko će gledat? Nek ne mora niko ni gledat. Ajde. Ajde. Stara! Daj rakiju! Butik je otvoren. Šta fali? Ne fali E pa uzdravlja, djeco moja, i nek vam je sa srećom. Daj. Aj, živili. Aj, živi. Da vam nije ova tabla malo ukrivo, a? Gde stara, nemoj mi kvart premijere, ti kad ne vidjela da je ukrivo... O, evo nam i kuma. Aj, ne valja vam ime, a? Andrić ga ne bi izmislio ovakvog. Gdje vi popiti? Izvoli, kume. Evo mi donijeli pivu. A vi slikar bolan prije no što se napiju. Ha, čovjek. Pa šta je bilo sad? Meni se čini da je ova tabla malo nakrivo. Jebo mater kriva. Ma nemoj, ja. Aj slikaj, ne zajebajte. Slobo, kako ću kad je kriva? Daj nazime, slikaj molim. Šta ima jebo ga ti samo ovako i...